Prevalili smo preko 300 km od Niške banje, nismo žalili ni jednog trenutka da predstavimo naše ljute proizvode iz domaće proizvodnje. Proizvodi su sa naše plantaže ljutih paprika i ostalog povrća i voća. Ručno pravljeni su, ručno punjeni, bez veštačkih dodataka, aditiva i pasterizovani prirodni put. Svi recepti su znači originalni, iz moje glave. Imamo šljiva čokolada, šljivica, kruška vanila, prvi ljuti sos kao kečap, kajdučka salata u tipu meksičke salate, mustard habanero, žutog paradajza, imamo neke sa karijem. Zamolio bih te da probaš sad ovo što sam ti nabrajao, da probaš jedan. Ja ću da te poslušim čisto da preneseš ljudima, uzmeš ovako čipsić. E, recite nam, šta bi vi ovako preporučili, jel ima neki poseban... Pa, znaš, to kao kad pitaš majku koje dete najviše voli. Pošto su oni svi kao moja deca, ja bih ti preporučio ovaj prvi ljuti, je prvi smišljen. Ajde, ajde, probamo ovo, je... Od njega je sve ostalo nastalo, znači... Imam, znači, to je i srednja ljutina, imam nešto malo manje ljuto od toga, a imam i više. Hvala vam puno. Hvala vama. I da prodate dosta toga danas. Daće Bog, daće Bog. Hvala vam, svako dobro.